Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam s evo još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama na samom početku. Sveto pismo, Sveta Božja reč, prevod Đure Daničića i Vuka Stefanovića Karadžića, Novi Zavet. Možete dobiti besplatno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelo@yahoo.com, što će pisati ovde u baneru ispod. Pa možete pauzirati video i prepisati e-mail adresu, a ako nemate Bibliju, uglavnom šaljem na teritoriju Srbije, jer mi se juče jedna vratila, koju sam slao za Sloveniju, čini mi se, i jednostavno morao sam da platim ponovo poštarinu, tako da oni to kažu, to mora da ide na carinu, a to sa carinom to je komplikovano, tako da što se tiče inostranstva, ne šaljem za sad, jer su zakomplikovali stvari. S druge strane, situacija u svetu je komplikovana, kao što vidimo, sinoć je došla vest, i to danas je 1. april, ali nije aprilska šala, od danas se gas plaća u rubljama Rusiji, i to neprijateljske zemlje, koje je Evropska unija i još neke zemlje koje su oni tamo stavili na listu neprijateljskih zemalja, i oni će morati gaz da plaćaju u rubljama. Oni su rekli da neće, e sad to neće moći, baš da neće. Jednostavno, morat će, hteli ili ne, to se njima svidjelo ili ne, morat će tako da rade. I stvorili su neku mogućnost da te zemlje, tu rusku banku koja nije pod sankcijama, da njima plaćaju, da kod njih kupuju te rublje i onda da otvore račun tamo i onda da plaćaju s tim rubljama gas koji oni dobijaju. I ne samo to, Rusija je uvela još jedan taj... To su velike tektonske promjene na tom geopolitičkom području. Oni su uveli to da je 1 gram zlata 5000 rubalja, ja mislim, ako je tako, da je takva vrednost i da je to odnos koji će biti odnos rublje na svetskom tržištu, svetskoj berzi, tako da zavisno od cene zlata, cena rublje će ići gore-dole, što znači neće biti gasna rublja ili petro rublja, nego će biti vezana za zlato, za zlatni standard, što je i najbolje, jer onda ima nekakvo svoje pokriće u nečemu stvarnom što stoji iza toga. I u svakom slučaju vidimo da se situacija dramatično komplikuje. Jedan manji broj država je uveo sankcije Rusiji, Evropa, Amerika, Australija, Kanada, ovi ostali ne pada im na pamet. I to samo pokazuje da se mnogo toga rapidno menja i da se mnogo toga dešava na toj sveukupnoj sceni sveta i da to dovodi do zaista velikih promjena i poremećaja, pogotovo na ovom prostoru gde mi živimo, zapadnoevropskom prostoru i uopšte evropskom prostoru, dolazi do velikih poremećaja što se tiče Ukrajine. S druge strane, vidimo da tamo se te borbe nastavljaju, to jest Rusija želi da očisti neonaciste. Mnogi kažu zašto vi te ljude zovete neonacisti, pa oni sami sebe zovu neonacisti, dakle niko ih ne zove tako, oni su sami sebe proglasili neonacistima i tetovirali kukaste krstove i nose zastavu sa kukastim krstom, tu ukrajinsku zastavu na kojoj je kukasti krst. Tako da to je njihov izbor da oni budu to. I to zlo i taj mrak koji je jednom već bio poražen, sada mora ponovo biti poražen. I to je poražavajuće da je zapadni svijet koji tvrdi da je demokratski se okrenuo ka toj mračnim silama i baš su to u Ukrajini onako svojski podupirali finansijski na svaki mogući način. Tako da je to sada vrlo, vrlo komplikovano s njima izaći na kraj, ali nema druge, jednostavno, kad se nešto mora se. I zaista, svi mi kao obični građani, obični ljudi, smo se našli u vrlo nezavidnoj situaciji zato što je stanje u svetu takvo kakvo jeste, zato što se sve menja i transformiše. I sada ponovo pokušavaju da ožive tog mrtvaca, tu globalnu pandemiju, da te brojke budu sada velike i da ponovo zamajavaju narod.
ali čini mi se da to više ne prolazi, ne uspeva, jednostavno provaljeni su u potpunosti. I vidim da je juče kao Svjetska zdravstvena organizacija dala izjavu da to je moguće da ide u tri pravca, ali vrlo verovatno će biti to da jednostavno to će biti nešto što je u opadanju i čega više nema. I izgleda da su shvatili da to ne može da prođe, pa polako i oni spuštaju loptu. A tamo su počeli da je podgrevaju brojevi Nemačka, Bugarska, Rumunija, Mađarska, veliki, i sad oni tu nešto fantaziraju, ali od toga nema ništa. S druge strane, pojavljuju se statistički podaci u Engleskoj, su se pojavili, koji su vrlo poražavajući za sve ono što su oni činili protekle dve godine, i vrlo su deprimirajući za one koji su prošli određene tretmane, ali to je sad što je, to se sada ne može popraviti, ne može se ni promeniti. Tako je kako je. U svakom slučaju, vreme neizvesnosti je pred nama, vreme prilično velike krize i vidimo da su nestašice nekih namirnica, kao što je jestivo ulje, brašno, na tlu Evrope, to jest u tim marketima u Evropskoj uniji, državama Evropske unije, prisutno, i da je ulje dosta poskupelo, da je gorivo dosta skupo, i ako se ovako bude nastavilo, to će sve biti još skuplje i skuplje. Oni kažu da je Ukrajina bila glavni snabdevač i Rusija, jer sada odjedan put Rusiji su uveli sankcije pa ne mogu odande da dobiju, a Ukrajina ne može jer je u tom haosu u kome jeste. I sada moraju da traže druge dobavljače sa drugih prostora, odakle će nabaviti i ulje i brašno i sve ostalo što su nabavljali sa prostora Ukrajine i Rusije, jer je Rusija najveći izvoznik pšenice, jer oni imaju toga najviše i najviše proizvode toga. U svakom slučaju, imat ćemo jedno leto koje će biti vrlo, vrlo napeto i vrlo, vrlo komplikovano za sve nas, dakle, da možemo da preživimo. I koliko god da slušamo te loše vesti, to još uvek je onako, to su blage nestašice, ipak to nije ništa, nikome nije potrebno 100 litra ulja, 1 litar ti je potreban za mesec dana. Ono što je problem sa Zapadom, a to je što su oni navikli da imaju zalihe i da to bude osigurano za godinu dana, da nema potrebe. Mislim da sve te nestašice koje su se pojavile na Zapadu su direktna posljedica gomilanja zaliha, jer su ljudi krenuli da mahinato kupuju velike količine i onda naravno nema dovoljno, jer nije moguće obezbediti dovoljnu količinu svega toga, oni hoće da se obezbede bar za godinu dana za slučaj da se desi nešto još komplikovanije, da obezbede da ima, a to naravno nije dobro, nisu ni potrebne tolike zalihe, jer vidimo da su bile zalihe u Ukrajini, ali šta im vredi kad je to sve razlupano i ništa im ne vredi. Ako dođe do nekog haosa, sve te zalihe ostaju tu gde su, ne možete ih nositi sa sobom ako morate da se dislocirate sa tog prostora gde se živi. Tako da te zalihe imaju smisla kad je mir, ali kad je rat i kad je haos, onda to nema nikakvog smisla. I vidimo da se sve promenilo. Dakle, imali smo do sad tu situaciju da je Zapad tvrdio da je crno-belo i da je belo-crno, i to je svi morali da prihvate jer nije moglo drugačije. Međutim, sada su se pojavile zemlje koje kažu belo je belo, a crno je crno, a to što vi kažete, to se nas ne tiče, to uopšte nije istina. I odjedan put vidimo da se promenila klima u svetu. Dakle, došlo je do geopolitičkog tektonskog pomeranja odnosa snaga u svetu, i naravno taj promena odnosa snaga u svetu nosi sa sobom priličan broj izazova i prilično toga će se još ispodešavati u tom kontekstu, jer Amerika ne može da jednostavno dozvoli, oni ne žele da dozvole da neko drugi sada bude jak i da im se suprotstavlja. Do sad su navikli da svi moraju da se poklone kad oni nešto kažu. E sad u ovom trenutku to se nešto menja. I vidjet ćemo kako će se to do kraja odigrati, jer Amerika će odigrati najmračniju ulogu istorije, u istoriji čovečanstva pred kraj istorije spasenja, baš kao što je i do sad igrala mračnu ulogu. I svuda tamo gde su oni izvozili demokratiju, to njihovu, nastao je haos, uništenje, glad, razaranje, pustošenje,
stanovništvo je devastirano, devastirana je ekonomija, tako da to, taj njihov izvozni program više ne funkcioniše, niko više ne želi da ga primi i vidjet ćemo kako će se to odigrati u budućem vremenu koje je tu pred nama. U svakom slučaju, ono što je suštinski bitno, a to je da nekako kao ljudi nađemo svoj mir u svojoj ovoj situaciji, to jest da stavimo fokus na nešto što je sigurno i postojano. Jer ako idemo u Stari Zavet, vidjet ćemo, kada čitamo prvu dnevnika, drugu dnevnika ili prvu carevima, drugu carevima, vidjet ćemo da je u vreme Davida i u vreme Saula i pre toga u vreme vladavine sudija, situacija sa Judom i Izraelom bila nestabilna i bilo je veoma, veoma mnogo tih sukoba i mnogo pljački od strane okolnih naroda, baš kao što i danas ima mnogo pljački od strane Amerike u odnosu na male zemlje, Engleska, Nemačka, svi koji mogu negde nešto da opljačkaju, oni to i rade. Oni to nazivaju borba za slobodu i za prava i demokratija, ali to je u stvari pljačka koja se odvija iza tog paravana. Bitno je da oni zarađuju, sve ostalo je manje važno, ko će stradati i kako će stradati, to je bilo tako i onda. Ali u jednom trenutku, kada je Bog podigao Davida i kada je David počistio te pljačkaške narode okolo Jude i Izraela, to su bili Filisteji, to su bili Amalici, drugi narodi koji su bili ljuti neprijatelji Božjeg naroda, i onda je nekako nastao mir na tom prostoru. Ovaj svet stalno teži da dostigne mir i kad kažu mir je i nema se šta bojati, onda će na njih iznenada doći pogibao, kaže Božja reč, Božja istina je takva da nema mira en shalom, nema mira bezbožnim ljudima. I zaista nemoguće je da se ostvari svetski mir, svetska pravda, svetski sistem koji će doneti mir, koji će doneti blagostanje u nepravednim aktivnostima. Pogotovo jedno vreme je, recimo, Zapadna Evropa imala zaista to veliko blagostanje. Imali su mir, imali su taj materijalni prosperitet koji je vrlo, vrlo bio primamljiv za ostatak sveta i mnogi su hteli da se dosele tamo, baš zbog te materijalne sigurnosti. Međutim, u svojoj toj materijalnoj sigurnosti zapadnog sveta, on se potpuno okrenuo od Boga ka nečemu potpuno mračnom i potpuno zlom, tako da jednostavno Božja potpora, Božja zaštita celom tom sistemu se polako povlači od tog sistema, jer se on izopačio, izokrenuo u nešto drugo. I taj zapadni svet stalno sada govori o toj rečenici mir, međunarodno pravo i ta terminologija koju možemo slušati na vestima, ali ne može biti mira ako radimo naopake stvari. Znači, prosto to ne može dovesti do mira i ono što mi vidimo, recimo, u našem mikroplanu, recimo, na prostoru Srbije ili okolnih bivših republika koje su sada države, vidimo da oni u stvari ne rade na tome da tu bude mir, nego stalno podrivaju nestabilnost, nemir i, naravno, takve stvari predstavljaju izazov i za taj zapadni svet, jer onda postoje jače sile, kao što je recimo Rusija, koji kažu pa ne možete vi sa nama tako, nismo mi tako mali da baš sada sve popustimo vama kako vi hoćete. I onda više taj autoritet, taj integritet, moralni integritet koji je Zapad u jednom vremenu istorijskom ipak imao, odjedan put je pao. I vidimo da su mnogo zemalja jednostavno kazale, ma, ne zanima nas šta vi mislite, mi imamo svoj plan i svoj program i idemo tim putem, kao što je Rusija, kao što reče ona jedna novinarka sa neke kineske televizije, da, kaže, mi trebamo da pomognemo vama da uništite našu prijateljsku zemlju Rusiju, da biste vi onda posle uništili nas, jer je Biden tražio od kineskog predsednika da im pomogne da se uništi Rusija, da bi oni posle mogli da unište isto tako i Kinu, jer je to neki plan bio zapravo da se sve to stavi pod šapu, ali naravno oni na to ne pristaju. Znači, to je prosto jedna šizofrena ideja na koju lideri i vođe ne žele pristati, jer oni znaju tačno o čemu se radi i ništa nije slučajno što se dešava. Sve to neki plan
Međutim, to je toliko postalo prozirno, toliko je postalo nakaradno i toliko je postalo licemerno da to jednostavno nema nikakvog smisla. I zato Biblija kaže da nema mira bezbožnim ljudima, a ljudima koji nemaju Boga, koji su se okrenuli od njega, en šalom, nema mira. Ne može doći do mira, ne može doći do daljeg prosperiteta. I svakako ono što je potpuno jasno i sigurno na osnovu proročkog teksta koji je zapisan u Bibliji, a to je da to materijalno blagostanje u kome je svet se uljuljkao u proteklih 70-80 godina, taj materijalni, taj hedonistički život i blagostanje, jednostavno neće biti tako do samoga kraja, nego će se svet izgleda naći u jednoj popriličnoj krizi i ta kriza će zapravo kulminirati time što Otkrivenje 13 govori kada je sedma truba zatrubila, onda su se neznabošci raznevili i došao je gnev Božji. To je onih pola sata i nastala tišina na nebu oko pola sata i onda je došao gnev Božji i vreme mrtvima da se sudi i da se da plata slugama tvojim prorocima, taj tekst on više puta citirao. I svakako je da mi živimo u vremenu kada će se te reči ispuniti. Još uvek smo mi daleko od, daleko, kad kažem daleko, ne mislim previše daleko, decenijama, ali još uvek ima događaj koji treba da se odigraju pre nego što dođe do toga. I paralelno sa svim tim događajima, sa trubljenjem truba, sa haosom koji zahvata svet, Hristos obavlja tu svoju službu kao prvosveštenik u nebeskoj svetinji i mogućnost da oni koji su prihvatili Hrista, da im gresi budu očišćeni, da budu oprani, da budu pomirini sa Bogom, još uvijek postoji. Onog trenutka kada Hristos završi tu službu kao prvosveštenik, o čemu se tu radi? Oni koji znaju dobro starozavetni tekst, koji su ga čitali, svakako znate da je tamid služba, svakodnevna služba u hramu postojala. Prinošena je jutarnja žrtva i večernja žrtva, to su žrtve za greh, koje bi trebale da pokriju grehe naroda. I krv tih žrtava i žrtve za greh koje su prinošene su škropljene na žrtvenik, je sa strane, a takođe je i u određenim slučajevima ta krv unošena u svetinju i škropljeno je na zavesi, to jest ispred zavese koja je odvajala svetinju nad svetinjama od same svetinje. Jednom godišnje se krv za očišćenje i pomirenje unosila i za najdelje zavese u dan Jom Kipura, kada je kapana krv na poklopac kovčega zaveta s leve strane. To je kaporah na pomirilištu, gde je, a kovčeg zaveta je simbol zapravo Božjeg trona, Božjeg prestola, i Božji presto počiva na 10 zapovesti koje su se nalazile unutar kovčega zaveta. I to je simbol Božje vladavine i Božje pravde i kršenje tih 10 zapovesti zapravo stvara neprijateljstvo između Boga i čoveka i potrebno je krv da se prolije da bi se to očistilo i zato se ta krv stavlja na poklopcu u sedmom delu tog Božjeg prestola da bi se očistio greh i da bi ljudska bića koja se nalaze izvan svetinje, koja se nalaze izvan šatora, da bi mogla biti pomirena sa Bogom, to jest mi se nalazimo ovde na zemlji. I na nebu, dakle, postoji isto hram na osnovu kojeg je pokazana slika Mojsiju, pa je on napravio malu repliku na zemlji, koja je nazivao Miškan, šator od sastanaka, gde su obavljala služba i gde su bili ti predmeti koji predstavljaju Božji plan spasenja. I centralna stvar za pomirenje ljudi sa Bogom jeste žrtvenik, gde su se prinosile žrtve i spaljivale žrtve za greh na tom žrtveniku i tu je naravno i drugi prinosi su spaljivani na tom žrtveniku, tu je bile i žrtve zahvalne. I naravno sve to ukazuje na veoma složen i veoma komplikovan plan spasenja koji je Gospod obezbedio u svom sinu Hristu i naravno ovaj svet koji se danas nalazi u ovakvom stanju haosa, ljudi koji su uplašeni, koji su izbezumljeni zbog svega što se dešava, koji se pitaju u kom smeru da krenemo i čak i ako bi hteli da krenu nekim putem vere i poverenja u Boga i vere u Hrista, opet se pitaju šta sad to sve treba da se uradi. I zato je važno da
razumemo Hristovu službu zemaljsku i da razumemo Hristovu službu nebesku. Jer jedna i druga, njegova služba koju je obavljao dok je hodao zemljom i njegova smrt na krstu Golgote i vaskrsenje, zatim njegovo vaznesenje i njegova služba koju on obavljao u nebeskom hramu, su od vitalne važnosti da bi ono što je Hristos učinio za nas na krstu, da bi to postalo, kako da kažem, implementirano u naš život, u naš realni život. Jer jedno je kada mi intelektualno nešto znamo o Hristu, a druga je stvar kada to zaživi u našem srcu. I zato je Hristos kazao učenicima, bolje za vas da ja idem, jer ako ja ne idem, u tešte Duh Sveti neće doći. A kada dođe on, tešte Duh Sveti, pokaraće svet za greh, za pravdu i za sud, i naučit će vas svemu što sam ja vama zapovedio. Sad ima tamo još tekstova, ali ne mogu ih citirati baš ovako, to je iz knjige iz Evanđelja po Jovanu, iz 15. poglavlja, gde imamo taj opis šta Hristos kaže, zašto je bolje da on ide da bi Duh Sveti došao. I naravno, u svetu haosa u kome živimo, u svetu kada će biti sve više nestašica, kada će cene struje, energenata, gasa biti sve veće, kada će standard ljudi sve više padati i kada će ta opšta nesigurnost i nestabilnost vladati za običnog malog čoveka, on će to najviše platiti i osetiti. Jer ovi što su na vlasti, njima je lako, oni uzmu sebi para koliko god im treba i koliko god je ta struja skupa ili gas, njima sve jedno, oni to mogu da plate bez bilo kakvih problema, jer se nalaze na državnim jaslama i mogu da uzmu koliko god im treba da to sebi plate, ali to običan čovjek neće moći. I onda je običan čovjek u toj nekoj situaciji nesigurnosti, nestabilnosti i mora da se uhvati za nešto što je stabilno, što je sigurno, a to je vera u Gospoda. I ono što trebamo znati, a to je da će se Gospod postarati za osnovne životne potrebe. Jer ne vide pravednika da gladuje i dece njegove da prose hleba, i svi oni koji se nalaze na Božjoj strani, oni će svakako biti, Bog će stvoriti okolnosti da oni mogu da mogu da prežive i da može da im bude dobro. Naravno, pored toga što je važno preživeti, važno je i duhovno uzrasti i biti spreman da nosimo Božji pečat na sebi, a to je moguće samo ako prihvatimo žrtvu Hristovu na krstu, njegovu krv, koja je cena koja morala da se plati za naše otkupljenje. Iako dozvolimo Hristu da obavi službu pomirenja za nas u nebeskom hramu, u nebeskoj svetinji. Ta služba pomirenja koja on obavlja za nas nije figurativna, to je nešto stvarno, što se stvarno dešava, jer ako priznamo svoje grehe Gospodu i ako molimo od njega silu da ih možemo ostaviti, on će nam dati silu da ih možemo ostaviti, da greh više ne vlada nama. I zapravo, čišćenje nebeske svetinje zapravo podrazumeva čišćenje našeg tela od sile greha, da ona više ne dominira u nama. A tu službu za nas obavlja Hristos. I ono što on čini u nebeskoj svetinji, gore, kada se mi molimo Bogu, Duh Sveti to čini u nama i omogućuje da greh bude očišćen iz našeg života, pa iz naših misli, i da ono što je vezano za greh, za loše stvari, jednostavno ne bude prisutno u našem umu, ne bude prisutno u našem srcu, i onda na taj način mi zapravo dobijemo taj nepozamljeni Hristov život u svom srcu i u svom životu. Ali da bi se to desilo, potrebna je naša saradnja sa Bogom, naš razgovor, naša molitva, naš odnos dinamičan sa Bogom, jer to se neće desiti samo po sebi, nego je potrebno da hodamo sa Bogom i da mu se molimo da bi se to ostvarilo. Tako da u ovom svetu velike nesigurnosti i velike neizvesnosti i velike propasti koja se nadvila nad ovim svetom, do koje će verovatno i doći, do jedne veće krize, i to u veoma ubrzanom, po veoma ubrzanoj proceduri, u veoma brzom vremenu, jer vidimo da se događaje odigravaju jako brzo i da se sve rapidno brzo menja. I to je sve bitno sada u ovom vremenu, kada s jedne strane vidimo da
da se želi ljudi žigosati, doslovno onako baš rečeno biblijskim rečnikom, da dobiju žig na čelu ili na ruku i da svi budu tako obeleženi i da niko ne može da učestvuje u trgovini, u kupovini, u prodaji, ako to nema, taj sertifikat, ono što se traži od stanovnika. I vidimo da je Srbija također na liniji tog globalizma i uvode te pokretne fiskalne kase da bi bukvalno sve kontrolisali. Nije to toliko da će država dobiti neku veliku finansijsku dobit i to sve, jer ne možeš iscediti vodu iz suve drenovine. To što ima u narodu ima i to je vrlo malo i nema tu šta da se još uzme. Jednostavno su ga očerupali i opljačkali u potpunosti. I ta priča da bi se punila budžet države i to sve, to nema veze s tim. To ima veze sa superkontrolom, sa taj sistem uvođenja tih pokretnih fiskalnih kasa koje su sada potpuno drugačije i to sada moraju i ovi koji su na tezgama u pijaci, da i oni to imaju i da oni izdaju fiskalne račune itd. To je jednostavno superkontrola i pljačkanje stanovništva i pripremanje sveta da ono ne možeš ni kupiti ni prodati ako nemaš QR kod, to jest žig zveri, ime zveri ili broj zveri. I Republika Srbija radi na tome da uvede to zlo, kao baš što je zapadni svijet već podavno tako nešto uveo. I taj sistem jednostavno, po Božjoj reči, kako tamo piše, to mora da propadne, jer je potpuno nepravedan, jer je potpuno opak, demonski, satanski i prosto takav sistem ne može funkcionisati. Jednostavno, Biblija izveštava da će to u jedan čas sve da propadne i da će narod toliko biti raznevljen na sve, ceo taj sistem i onaj koji ga je kreirao, da će spaliti, sažeći ognjem, bludnicu. I za koja je bludnica? To je zapravo hrišćanska crkva koja se otpadila od Boga i krenula nekim drugim putem, bilo istočna, bilo zapadna. Nema neka razlika, isti je sistem, isti je otpad u pitanju, jer su se udaljili od Boga, od njegove istine, od njegove reči, od njegovih zapovesti konačno. I to ne jedne, nego dve zapovesti su se totalno oglušili, druga i četvrta, potpuno su zgažene i bačene pod noge. Za nas je vrlo važno da mi ne možemo promeniti sistem, ne možemo promeniti geopolitiku, ne možemo promeniti ništa od toga, ali je vrlo važno ono što možemo da promenimo, a to je naš odnos prema Bogu, naš odnos prema spasenju, naš odnos prema Hristu, naš odnos prema životu i naš odnos prema večnom životu. Ne samo ovom biološkom sadašnjem, nego prema onom večnom, neprolaznom životu koji je obezbeđen u Hristu. Iako smo fokusirani samo na krizu kakva jeste, a ona jeste, i da li će biti veća, bit će veća, sve što se može desiti u našem životu, to je depresija, strah, anksioznost i sve one loše stvari kroz koje smo, recimo, mi na ovom prostoru prolazili u proteklim decenijama i manje više još uvijek smo u sličnoj situaciji. Ali ako se uhvatimo za ono neprolazno, večno, ono što je iskonsko od večnih vremena, jer naše življenje nije na ovoj zemlji, dakle, naš život je večni život i naše carstvo je nebesko carstvo. Ova carstva ovoga sveta, kakva goda su bila do sad i bilo je tu i dobrih i loših stvari, više loših, manje dobrih, one su privedena svome kraju. Baš kao što je Bog kazao Belšazaru, pišući poruku po zidu tom rukom nevidljivom, mene tekelu farsin, meren si namerila, izbrojeno je tvoje carstvo do kraja i našao si se laka, bezvrdan si. Čini mi se da Bog sada piše istoriju ovoga sveta, to je presudu ovoga sveta, da je meren namerila, da se našao lak i da nema više nikakvu vrednost. I baš kao što je Babilon tu noć pao bez ispaljenog metka, isto tako će i ovaj svet propasti, ne u holokaustu nuklearnog rata ili biološkog oružja, naravno bit će korišteno vratno nešto od toga, već drugim slavnim Hristovim dolaskom. I najvažnija stvar koju moramo znati i imati na umu u ovom vremenu jeste da naš fokus bude na Carstvo nebesko i na Hristov, drugi dolazak, našu spremnost za to. To sam već rekao, dakle, to zapravo znači da Hristova služba koju On obavlja za nas prihvatimo, da dozvolimo da naš život bude očišćen, preporođen i da budemo spremni za susret sa našim carem
noseći pečat Boga živoga kao vlasništvo Božje. Jer nositi pečat znači da si pod autoritetom i zaštitom onoga kome pripadaš. Mi ćemo zapravo biti pod autoritetom i zaštitom svemogućeg Boga, makoliko ovaj svet izgledao haotično, dok oni drugi koji će većinskim delom primiti žig na čelo ili na ruku, oni će primiti žig i misliće da su time obezbedili egzistenciju i opstanak sebi, ali čitav taj sistem koji je nametnuo žig zveri i sve te fiskalizacije i svu tu kontrolu, supernadzor, on nema nikakvu budućnost, jer je osuđen od Gospoda na totalnu propast. Jer nije to sad samo kontrola financija, nego je to kontrola ljudi, njihove vere, njihovog odnosa sa Bogom, njihove kompletne ličnosti, njihovo porobljavanje trajno zauvek. To Gospod nikad neće dozvoliti da se desi. A ideja je da se to sprovede u celom svetu, bilo istok, bilo zapad, bilo sever, bilo jug, sasvim sve jedno. Ideja je da se to sprovede na sva četiri kraja sveta i da svi budu stavljeni u tu ravan. Neko će imati žig, neko će imati ime, neko će imati broj, ali sasvim sve jedno. Sistem je takav koji je pobunjen protiv Boga i koji govori protiv Boga i koji je ustao protiv Boga i onih koji su na strani Božoj. Naravno, Gospod taj sistem neće podržati i on mora doći svome kraju. U svakom slučaju, mi smo na pragu najvećih mogućih promjena i događaja i to smo negdje pred kraj završetka vremena Božje milosti i završetka plana spasenja. Što znači da ima još relativno malo vremena da se pokajemo, da prihvatimo Hrista, da izgradimo naš odnos sa Bogom, da naša vera u Hrista bude stabilna i da primimo pečat Božji na sebi. Dakle, da imamo još puno vremena, to je jedan čitav proces koji se odigrava u životu onog koji to izabere. Tu je u pitanju i pokajanje, tu je u pitanju i posvećenje, tu je u pitanju i očišćenje, tu je u pitanju i zapečaćenje. To je sve proces koji se odvija, to ne može da se desi u roku od 24 sata. Mada kao što sada vidimo da sve ide po ubrzanoj proceduri, gotovo pa instant, slično je i kada govorimo o našem odnosu prema Bogu i to će ići po ubrzanoj proceduri, jer je ovo vreme zapravo, kako ga Biblija naziva, vreme poznog dažda ili kasne kiše koja čini da leti na dozri. I s obzirom da se bliži vreme velike žetve, odvajanja pšenice od kukolja, Gospodnji Sveti Duh je danas masivno prisutan nad onima koji masivno, jako, obilno, bolja reč, obilno prisutan nad onima koji veruju u Gospoda, u njegovu istinu i onih obilno, kako da kažem, menja ljude, menja njihov život, menja njihovo srce i taj proces se veoma brzo odigrava zato što se zaista kraj svemu približio. I vrlo je važno da ne brinemo previše oko tih velikih tektonskih promjena koje se dešavaju u svetu i zaista su velike. I posljedice, direktne posljedice po svakodnevni život će biti isto velike u smislu smanjenja komfora života, ali to sada više nije ni važno. Važno je Carstvo Nebesko, Hristov drugi dolazak i naša spremnost za njegov dolazak, jer u celoj ovoj krizi kakva god je, Gospod ima posljednju riječ i Hristov dolazak je nešto što će staviti tačku na zlo i na haos i na sile tame koje su se veoma razgoropadile ovim posljednjim danima, jer đavo kao lavričući hoda, gleda koga da proždere, jer zna da vremena malo ima i zaista vremena malo ima. Nema još mnogo vremena i tu smo negde na pragu najvećih promjena i veoma, veoma brzog i skorog Hristovog ponovnog dolaska. Tebi, Bože, naš silni, sveti i pravedni, slava, sila i moć, čast neka za ljubav i milost. Slava neka ti je što smo blizu Tvoga dolaska i ti nas blagoslovi sada kada se svet menja rapidno, brzo, potpuno, da budemo na Tvojoj strani, na Tvojoj istini, da Tvoje evanđelje, Tvoj plan spasenja promeni naš život, naše srce i naše biće i da budemo spremni da se susretnemo sa Tobom. A Tebi neka je slava, sila, moć i čast, Gospode, što ćeš
čuti naše vapaje, naše molitve, što ćeš nam staviti mir u srce i poverenje u tebe i u tvoju reč i u tvoju istinu. Blagoslovi, drage prijatelji, čuvaj ih, njihove domove, njihovu decu, one koji su bolesni na posteljama, isceli. Čuj njihove vapaje i molitve za silom iscelenja i Gospode isceli ih. Dotakni njihove živote tvojim prstom, da mogu ozdraveti, a tebi slava, sila, moć i čast neka je na uslišenoj molitvi. U Hristovo ime do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lepo pozdrav svima, dragi moji prijatelji.